Tačno je da su, znači, predlozi autentičnih tumačenja, ima ih tri, oni poslanici koji su ih podneli su povučeni. Tako da ti predlozi više nisu u proceduri. Ja bih sada samo hteo da pojasnim još jednu stvar. Pošto se mi nalazimo u vanrednom zasedanju, nikakvih mogućnosti za dolazak na stavljanje neke tačke na dnevni red nema, osim ukoliko nema zvaničnog predloga vlade ili 84 poslanika. Tako da mi nismo ni razmatrali to pitanje, pošto su objavljene određene vesti da će to biti na dnevnom redu, to je tačno, na dnevnom redu odbora, ali Skupština nije uopšte stavila to na dnevni red, niti je razmatrala bilo to pitanje. To bi pitanje tek trebalo da se razmatra u narednom periodu da je ostalo u proceduri. Pošto ti predlozi više nisu u proceduri, sada nema nikakvih nagoveštaja, niti mogućnosti da dođe do ponovnog podnošenja, odnosno razmatranja. Znači, niti je bilo na dnevnom redu, niti će biti.